Plavkino gnezdo. Ružo! Šta se dogodilo, Zekane? Gledaj ovo veoma pažljivo. Vežbam ovaj trik jojom već danima. Ej, pa to je sjajno, Zekane. Mogu li ja da probam? Da, ali nemoj da se brineš ako ne uspeš, Ružo. Trebali su mi dani i dani da ovo uvežbam. Upravo si, Zekane, baš je teško. Ha? Ali kako ti uspeva? Nestalo je, nekoga je uzeo. Polako, Plavka, šta je nestalo? Moje gnezdo, moje divno gnezdo. Sigurno je ostao video koga je uzeo. Ne to gnezdo, moje divno novo gnezdo. Polako, kada si ga poslednji put videla? Pa, kada sam otišla od kuće. Hajde, pokaži nam, Plavka. Ali nemam šta da vam pokažem. Gnezda nema, nema ga. Ovo je moje drvo. Ima krivudavo granje. Gnezdo je bilo tamo. Siroti žirići obožavali su gnezdašce. Sada nemaju gde da spavaju. Ne izgledaju baš tužno. Naći ćemo ga, Plavka. Treba da nađemo tragove. Kakve tragove? Nešto što je možda ispalo iz gnezda. Ili tragove stopala. Tragovi su svuda oko nas. Ja vidim samo lišće. Beznadežno je. Moje gnezdo je zauvek nestalo. Plavka, naći ćemo tvoje gnezdo, obećavam. Sigurno Ostoja može da nam pomogne. On ima sjajan pogled na okolinu. Zdravo, Ostoja. Plavka traži svoje gnezdo. Da ga nisi video? U mojoj krošnji, gde je uvek i bilo... Ne to gnezdo, njeno novo gnezdo. Nisam ga video. Kada si ga poslednji put videla, Plavka? Pre nego što ga je neko uzeo. Nema veze. Imaš jedno gnezdo u mojoj krošnji. Hvala, Ostoja. Ali ja hoću novo gnezdo, a neko ga je uzeo. Ne brini, Plavka. Ako ga budem video, obavestiću te. Hajdemo, Zekane. Možda je Medonja video Plavkino gnezdo. To je strašno. Žao mi je. To je bilo najlepše gnezdo na svetu. Kada si ga videla poslednji put? Svi mi postavljaju to besmisleno pitanje. Oprosti. Kada sam tužna, ja uvek volim da se ljuljam. Hajde, pokušaj i ti. U redu. Spavaj mi, Plavka, spavaj mi ti. Kao da sam u krošnji, uživam na povetarcu. Tako mi nedostaje moje gnezdašce. Hajde da vidimo Medonju. Možda je on video tvoje gnezdo. Ako Medonja nije video Plavkino gnezdo, onda smo propali. Pogledaj još jedan trik, Ruža. Taj mi se još više dopada. Mogu li ja da pokušam? U redu. Ali za ovaj treba mnogo više da se potrudiš. Shvatam zašto ti se sviđa, Zekane. Zabavan je. Zdravo, Medonjo. Plavkino gnezdo je nestalo. Da li si ga video? Kakva šteta. Kada si poslednji put videla svoje gnezdo, Plavka? Upravo ga gledam. Ili ono što je od njega ostalo. Ne. Ovo nije tvoje gnezdo. Naravno da više nije. Vidi šta si učinio s njim. Nikada ne bih tako nešto učinio.
drva za potpalu, Plavka. Medonja nije uzeo tvoje gnezdo. Ko je onda? Reci mi. Kuda je otišla sada? Hajde da je zaustavimo pre nego što optuži nekog drugog da je uzeo gnezdo. Prolazi tako sigurno. On puca i da li pogađa? Jupi, to! Evo ga. Šta si učinio s ostatkom? Ostatkom čega? Plavka! Opet si pogrešila! Bane nije uzeo tvoje gnezdo! Zašto bi meni trebalo tvoje gnezdo? Moje gnezdo! To je moj dom! I hoću ga nazad! Ako ne možemo da nađemo Plavkino staro gnezdo, hajde da joj napravimo novo! Da! U njega ćemo da stavimo stvari koje Plavka voli. Da se osjeća kao kod kuće. Nadam se da će da joj se dopadne. Ostoja zna sve o ptičijim gnezdima. Šta misliš o ovom gnezdu, Ostoja? O, da vidimo. Moram da priznam, ovo je najlepše gnezdo koje sam ikada video. To! Svi ste uzeli moje gnezdo? Ne. Pogrešila si. Nismo mi. Nismo krivi. Pogledaj to divno gnezdo. Drugari su ga napravili za tebe. Vi ste napravili gnezdo za mene? To pokušavamo da ti objasnimo. Šta to opet smerate, žirići? Igramo se u plavke na gnezdu. Pokažite nam gde ste ga poslednji put videli. Aha, tu je bilo. Drvo s krivudavim granjem. Vidite? Oh. Kuda ste sada krenuli? Šta je tamo gore? Liči na gnezdo. Da? Pitam se čije je? Neke druge ptice. Da, nego hajde da potražimo negde drugde. Plavka, jesi li sigurna da nisi ovde sagradila svoje novo gnezdo? Moglo bi se reći... Dakle, niko nije uzeo tvoje gnezdo. Zato što je ovo tvoje gnezdo, zar ne? Samo si zaboravila gde si ga stavila. Mislila sam da je u nekoj drugoj krošnji. Nisam ja kriva. Sve drveće isto izgleda. Plavka, optužila si nas da smo ti uzeli gnezdo. Mogla bi da nam se izviniš. O, da. Oprostite, drugari. Pa, kako da znamo da neće opet da ga izgubi? Pa, neka ga stavi negde gde nikad neće da ga zaboravi. Da li ti je udobno? Udobno je i prijatno. Drago mi je da si se vratila. Da li vam se dopada novi dom, žirići? Ružo, gde je moj jojo? Sigurno ga nisi uzela. Ne, nisam, Zekane. Treba da vežbam. Ružo, jesi, zato si tako spretna. Vežbala si i krila si to od mene. Zekane, šta je to? Kada si poslednji put video svoj jojo? Oprosti, Ružo.
vidimo zajedno. Ura! Srećan rođendan, Lolo! Hvala, drugari. Dan kad su me posadili je i dan mog rođenja. Tako sam srećna što živim ovde sa svojim divnim drugarima. Mi smo srećni jer si s nama. Ja bih volela da proslavimo ovaj dan i naše prijateljstvo mojom pesmom Na vetru. Tako povetarac razigrava moje zvončiće. Wow! To je predivno, Lolo. Drago mi je da ti se dopada, Ružo. Volela bih da mi se pridružite i da zajedno sviramo u veselju. To je uzbudljivo! Hajde da vežbamo na instrumentima! O, zdrava Plavka! Zar ne želiš da vežbaš sa svojim drugarima? Moj kazu se pokvario! Nemam ni jedan instrument! Ne brini, Plavka. Imam pravu stvar za tebe. O, hvala ti. Ovo je prelepo, ali šta je to? To ti je siringa. Ne zaboravi, Plavka. Velike stvari ostvaruju se uz malo truda. Ti ništa nećeš da sviraš, Ružo. Moj instrument je moj glas, Zekane. Ups, mislim da mi je potrebno malo više vežbe. Jedva čekam da svi zajedno sviramo. Bićemo sjajan orkestar. Ne možemo da budemo orkestar, nemamo ime. Šta kažeš? Ruža i njena družina? Ne! Zekanov super orkestar ili baštenski frlaši. Treba nam ime koje podseća na našu muziku. O, super užasni svirači. Šta je bilo, Plavka? Lola mi je dala ovu siringu, a ja ne želim da je razočaram. Ali ja ne umem da je sviram, ali... Ne brini, Plavka. Siguran sam da ćeš, ako budeš dovoljno vežbala i bila uporna, da sviraš najbolje na svetu. Naravno da ću da budem najbolja. Pokušaj sada da duvaš u siringu. Nemojte, žirići. Nije lepo da se smete, Plavki. Sram vas bilo! Zapamti, Plavka, vežbom do savršenstva. Hajde, Medonjo. Evo me, stižem. Ho, ho! Nezgodno je svirati kašikama. Mislim da je jednostavnije da sviraš samo pomoću dve kašike, Medonjo. O! Baš tako, Medonjo. Ups! Nastavi da vežbaš, Medonjo. Svirke, svirke, još svirke! To nije obična svirka, već zvuk siringe. Još svirke! Ometate me! Naći ću neko drugo mesto za vežbanje. Zdravo, Ostoja! Pošto ne možeš da nam se pridružiš, ja sam došla da ti otpevam nešto. O, pa to je divno. Ja sam ovde najstarije drvo i znam koliko je ovo važan dan za Lolu. Nadam se da će da im se dopadne. Hoćemo li, Zekane? O, prelepo. Bane! Upropastio si nam pesmu. Žao mi je. Hajde, idemo iz početka. U redu. Iz početka. 1, 2, 3, 4. Ali zašto ste prekinuli? Preglasan si! Savršeno. Ne
bih rekao, Ostoja. I dalje nemamo ime za orkestar. Da vidimo da li su ostali spremni. Sa srećom, drugari! Slušajte, šta je to? Sjajan instrument. Lola mi je poklonila ovaj poseban i dragocen duvački instrument. To je... Svirka, svirka, svirka! Još svirke! Da, prestanite! Ako mi se budete smejali, ja neću da sviram. Ali, Plavka, nismo se smejali tebi. Već smo se smejali... Ha! Živićima! Svirka! Još svirke! Mislim da smo naljutili Plavku. A bez nje nema orkestra. Nikada neću moći savršeno da sviram siringu. Ma koliko vežbala i trudila se. Meni je zvučalo odlično. Svirala sam i drugarima. I svi su se smejali. Pa sigurno nije bilo zlonamerno. Sad je kasno. Odustajem od orkestra. Nedostajaćeš im u svirci, a naročito Loli. Mi svi želimo da se vratiš, Plavka, a naročito Živići. Začekavali su me, samo su vikali svirka, svirka. Samo su uživali u muzici. Sviraj s nama, Plavka. Vreme je za naš nastup. Ne možemo da razočaramo Lolu na današnji dan. Ne zaboravi, Plavka, danas nisi ti u centru pažnje, već Lola. Zdravo, Lolo. Spremna si? Mislim da svirke neće biti. Više ne duva vetar. O, ne! Vetar odlučuje kada moji zvončići sviraju, a bez njih nema ni muzike. Ali, zar nisi želela da sviramo zajedno? Ne brinite. Vi ćete da svirate, a ja ću da zamislim da sviram s vama. O, sirota Lola, strašno je što ne može da svira s ostalima. Oh, da sam znala. Ej, svirka, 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 svirka! O, ne, opet vi! Šu! Mrao! Ostavite me na miru! Ding, ding, dong! Slušajte, pa to je zvuk zvončića. Wow! Zaista? Da, Plavka. Ako budeš mahala krilima, zvončići će da zvone, a Lola će ipak da svira s nama. Da mašem krilima? Šta je s mojim sviranjem? Ruža hoće da kaže da možeš da sviraš više instrumenata. Ovako! Više instrumenata? Naravno, sigurna sam da mogu. Sjajno! A... zahvaljujući Živićima, smislila sam ime za naš orkestar. Hajde da počnemo nastup posebne muzike na vetru koju svira orkestar Vetrovita svirka! Ura! Savršeno! Ovo je najsrećniji dan u mom životu. Dan u bašti s prijateljima, uz najdivniju muziku na čitavom svetu. Plavka, da li ću moći da budem savršen u nečemu? Da, Ostoja je sigurno u pravu. Vežbom do savršenstva. Šta kažeš na ovo, Ruža? Savršeno, Zekane.